Majka, idem van. Ništa nisi jela. Ma ješću van. Otkud ti pare? Kad se vraćaš? Ćao, majka. Obećao si da ćeš posjetiti mamu. Hajde izađu. Hajde nap. Sjedi. Sve, daj uđi. Dobro, koliko? Aj, ne znam, vidjet ću. E, slušaj, ali sve mora biti u sići. E, ajde, zovem te. Ajde, javit ću se. Hvala tebi nešto za mene. Dođeš mi još za prošli posao. Daću ti sad 15:15 kad se vratiš. Neću. Evo ti 30 maraka. Mirza je. Pričekaj, dobro. Iđe se. Stoje. Šta ba stoje? Poskupio šupak, jel? Almir je rekao sitno. Nemam ba sitno. A daj, ma jebi. Aj van. Dam žvake. Koje ćeš? Svejedno. A koje boje? A bijele jebi ga, svejedno, hajde. Imaš li sitno? Nemam, to mi je sve što ima. Nemam nija, Bogan.
Kako nemaš sitno? Imaš paljač? Gladan. Ajde, Almira, šupka, vidimo nove ambalaži. Budi pametan, Mirza. Hvala. Maleni. Baš si porasto. Evo ti para u džepu, a ti meni daj kesu. Ej, šta ti je? Šta ti je?
Imam posao za tebe. Daš ti 40 maraka.